5, recimo, 80. Ну, там остановки, наверное, уже на станицах стоит автобус. Поэтому так будет. Ovde mislite? Tamo? Ne, putuje autobus od Novog Sada, ne ide pravo, nego stane usput. A, ne, ima neki koji idu autoputem od Beograda do Novog Sada, pa stanu samo tek u zemlju kad se vraćaju od Novog Sada. A ima i neki koji staju u neke gradove, mesta neke u stvari usput. A oni putuju duže, oni putuju i do 2 sata. To je stari put neki koji je onako truckac. Pravac. Ljudi mogu koriste faks ovdje, ali služano, posebno. Da,